Ovako divnom vremenu Cili i ja smo odlučili da odemo na Avalski toranj. I sad nijedna druga budala ne ide na ovaj... Jesi siguran gdje si skreće? Promašili smo. A, okej. Okay. Nijedna druga ovdje desno, je li tako? Ovdje desno i odmah desno. Ne, ali ako se negdje me vrati skroz opet. Pa onda se vrati, okreni se svoje. Ovdje, mislim, kontaš. Ovej... Mi idemo na Avalski toranj da kao imamo pogled i sve to. Međutim, magla je i ništa. Ne vidimo čak ni Avalski toranj, ne vidimo gdje je uopšte. Ove, i omršili smo skraćenje. Cile, što imate da kažete? Zavila me navigacija. Navigacija ste na mnogu što radite. Pa možemo se, ima zaječarske table i možemo se dovoziti na sred puta. I onda tako. I sad se navigacija utjebala. I pokazuje da mi nemamo pojma. Imaš, možeš da prođeš? Mogu. Možeš. Da vidimo. Znači, ništa se apsolutno ne vidi. Ne znam koliko vi vidite, ali mi ne vidimo ništa. Evo, ovdje kaže desna. Znači, bukvalno se ništa ne vidi, a ja prvi put u životu htjela da idem da vidim Avalski toranj, da vidim kako se vidi Beograd, da vidim, ja sam Novosađanka. I gdje je ovdje skretanje desno? Ovdje se ide desno. Što? Are you fucking kidding me? Ne. Ne se to napravljamo sa ovim autom. Ne, sa ovim autom ne. Ali tamo je bilo pisalo, evo ima ovdje skretanje, ali piše desno. Da, to je. A može i tamo i vamo. Ovdje će. Evo ovdje ćemo desno. Debri, ja sam. Avala kaže se desno. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Je li ovdje desno ili ovdje desno? Ovdje. Avalski toranj. Avala Tower. Ovdje ima neki pomenik i idemo na Avalski tore. Jeste, ovdje je to. I ovdje ima neki lijep park. Ovdje neka je skrna napuštena zgradica, građevinski objekat. Građevinski objekat. Ilegalno izgrađen. Mostić. Potokić. Žena na putu. Mislim, žena i neko x-tipsa na osoba. Klopica, navigacija, mislim, Zenfone. Kako sam se skapirala? Skoro svi youtuberi imaju Zenfone. Ne, nisam. Pa, eto, ima Google, imaš ti. Ne, Zenfone sam privirao, pa na ona OnePlus, koji je najbolji telefon u svijetu. Kaka Samsung, kakav vas? Treba da mi stigne OnePlus X. A? Treba da mi stigne OnePlus X, što misliš kako? Pa loš je, ili vam plus van ili vam plus. Ja. Še, u stvari vam plus van i vam plus x su relativno slični. Onda znači da je dobro. Ja, mislim, vam plus van je bolji, ali vam plus x mu ne beži, tj. Vam plus van ne beži previše vam plus x. Ali, ide ovdje protiv magla, ne vidim ni ovo drvo ispred. Da, ja ne vidim uopće, znači, pa gledajte mi ovo. Znači, ovo nije kamera mutna, nego je magla. Pazi ovo. Ovdje već postoje gušće magle. Pa to da vidim. Tako da džaba nećemo se penjati. Da, mislim ćemo samo da... Pa gledamo, sve gušće i gušće. Pa zašto se penjamo gore? Ali mislim magla. Pa zato što se penjamo gore. Ali mislim magla. Zašto se penjamo gore i zato je magla gušće. Evo što je kako nas tako. Pa gledamo, pa gledamo. Pa gledaj navigaciju. Ajoj, pa ovo sve krivudava. Da. 3 km idem krivudava, pa kao da sam u, ne znam, Formuli 1. Da, ovo mi se penju. Ja. Srećno. Rip your legs, bye! Srećno. Brate, gledaj ovo mapu. Pa gledajte mi ovo. Ne, dakle, idemo sam na penju. Znači, nema šanse da se mi pamtimo na Bubbleski toranj. Mislim, nije da nema baš ovdje. Dole. Možemo, ali nema poente, vrati. Osim ako ne želimo magla simulator 2000. Magla simulator 2000. Cile, vidim tu ugovora, te mi se rupi. Ćao. Ćao, ja sam Čupko, veseli sam, pazim, da se
veselo i lajem na sve glas. Volim da se idem, radim razne stvari, jer ja sam čupko, bum, bum, batali sam baš. Ne znam da je to sladak, to sam nije. Ja ne sjećam se, mislim da je kanal ne bio do televizija. Znaš, ne znam da li sad imao. Kanal D, zar nije Kanal D bio, Kanal D se spojio sa Happy televizijom, ne? Happy televizija je bila posebna televizija, pa samo sa decom, da, pogledajte ovo, ovo je znači već magla na kupni, ono, i jel bi odavde trebalo otvrliti već da se vidi Avalski toranj? Pa Avalski toranj smo trebali vidi možda kada ste. Okej, ja verovatno čak mi kad dođem, neću vidjeti Avalski toranj s maglom. Pa pazi, ali bez razvinja, mi kad budemo dole, vrlo nećemo vidjeti. Lol. Znači, kako vam odbija? Znači, mi dole od prilike nećemo vidjeti ovaj... Jukalo! Kako dobro! Šta je ovdje dobro? Kako je to dobro? Ajde, inače vidjet se trebalo da ide danas kući. Izmarala me, ajde mi da ostanem, kao idem sutra. Ja rekao, brate, nemoj. Ne znam, ja vidio ovo, šta, koji kurac? Mislim, ne psujem, nego samo kažem. Kurac, mislim, ne psujem, samo kažem. Vidi ovdje, ja ništa ne vidim, pa gledam, ovo sveti jedva vidim. Wow. Znaš šta mene ovo podsjeća? Na ono... Kad smo išli na ovaj, na, oh, lep, gdje, Arkir ima puzla ovdje. Kako je divan. Smo završili vlog. Ne, ići ćemo još na vlogama napoju. Tira Jurio mačke. Kuća, čarapita. Jedan sasvim normalan dan kod nas. Cilo Jurim mačke, ja Jurim kut. Kuća! Mačo, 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 mačo. Ćao, mačo. Ćao. Ćao. Reci nešto za moj vlog. Mjau. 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 Ja, popela mi se na mene. Ovo se ne vidi kraj. A vidi. A pa ja ne vidim. Ne. Nešto se pojavljuje. A vidim sad. Jel vi vidite? Očekljeno ne. Uf. Kako je film totalno očekljeno zmaglo. Da. Kako nekim horror filmovima. Lepotan, čao! Mrda guzu. Kakav spomenik? Jesi ti čuvar spomenika? Jesi? Vrlo ti ovo. Odavde se ništa ne vidi. U pašću, jebate. Jer sam mi smotan i pašću. Nemoj ti, beži. Pašću. Vidim ništa. Dobro, to je to.
Drži, nemoj da me bataš. Ajde. Nemoj. Nemoj sam, nemoj, plašim se. Pitalo. Plašim se, nemoj. Ubit ću te. Smrzla sam se. Još mi je kosa mlaka. Ne, maca. Cijele njegove mačke. Šta će kad volim mačke? Ti ne voliš mačke? Ne. Znaš ti kad te namiši? Šalim se, volim. Milicu, da. Uplašiš. Kako? Pa kažem. Ne. Ako dok vaziš. Da. Vaziš. Dobro. Samo jednom ovako zatvoriš mačke. Ja bi već se pobio piški. Nemoj da upadneš u kanal. Neću. Ili piški. Dobro. Jedu reći, Magljenke, sada neću, možda neko iza. Najđe i da vidi Magljenke i kaže, aha, ovaj dečko je ovdje parkiran, neću, sad ćemo ga zavljati. Ovdje je pipno malo. Nisi piškio? Ne radi. Aaa, nisi piškio. Krenuli smo, iako vi to ne vidite, zato što je sve sa strane bijelo. Opet snima 4-3. Kao si bila namisla što sam bila? Ćao! Gde mi idemo? Lazi, Alavski toranj je tu. Alavski toranj je gore. Da, a ne vidimo ga. Znači mi smo ispod njega. Lov. Ćao, dede. Da, bukvalno je ovdje. Alavski toranj! Wow! Ko raketa? A to je bilo namjerno cilj da se napravi raketa toranj. Uuu, kako brutalno. Ej, pomeri se. Ćao. Šta da se pomerim? Aha, parkiraš se. A to znači da treba da izađu. Neće. A sad se namesti kada? Kao Milica Šaba, ne zna. E, YouTuberka, kao sad će 100.000 subscribera, nema prekidaš snimanje. Ne, prekidam, fokusiram te. Znači, sad će 100.000 subscribera. Ne zna kako da namesti 16.9 na telefonu. Znam. Svi automatski unsubscribe. Znam da namestim, nego sam zaboravila da namestim i to sam. To je to, ne znaš da. E, fuck you, idemo da gledamo podnožje. Idemo da gledamo podnožje, Alavskog toranja. Ništa, samo da ga fokusiram. Evo, Alavski toranj i Ciletova glava. Alavski toranj. I nestao je u nebu. I ne vidim ga uopšte. Znači, ja ne znam, ali ja ne vidim ništa. Vidim samo toranjić i... Još nikad nisam bila ovde i ne znam kako izgleda. Izašli smo iz magle i idemo... Kusa! Pazi baba, bok te! I idemo sada na Kalemegdan. Da, to jest idemo u tamo Trg Republike koji ćemo onda da idemo u Knežnu Kralja koji ne gdje da vam ovdje. Da, to. Prvo što je to. A znaš ti se? Znam. Trg Republike, to je ono centar, onaj konjić, jel tako? Eto, vidiš, da? Konjić. I Kalemegdan, odatle zapadne Kalemegdana. I... Što je što? Što se rekaš? Nem pojma. Kalemegdan, što je što? Možemo da odemo i do ovog... Terazije. Možemo da odemo u McDonald's. Ne, moraš na dijetu, pogotovo i stomak. Odličan. Muškarac bez stomaka, kao me će se bez stomaka. Ne. Ajde. Pogledaj ti ove tablice.
iz Irana, kao mi je ladno. Lol. Šta će on iz Irana ovdje? Kako on došao iz Irana ovdje? A vozio si došao. Da, znaš ti kako treba se vozio. Pa jebe. Evo ovako, mi smo došli, pa ne vidi se od ovog drveta, ali vidi se suštini, kupili smo čak i slatkice. I došli smo i ne možemo da priđemo, da. Renovirali ili tako nešto. Come on, reception. Pančovo. Evo, Cile vozi. I... Neko ne želi da vozi, iako ima vozačku već godinu dana. Da, ja se inače plašim da vozim u Beograd, pa sam njemu dala da vozi. Tako da, eto, kako ti je bilo danas u Beogradu sa mnom? Pa znaš kako, u Beogradu je bilo super, to s obzirom da si bila Tito, svako bio malo smor, ali da, bilo. Tamo nam je bila nam je dobra topla čokolada u butik u Knez Mihajlovoj. Jako bila brutalna topla čokolada. Tako da, tu smo se malo lepo najeli. Sada kupili smo grickalice i tako to. Tako da imamo ove štepiće koje smo otvarili na bačke. I imamo ovdje dole negdje sokić od jagode. Evo ti sokić od jagode, ali prvo moram da pokažem. Počne da lina, prava da lina. I imamo bake rolls, sam gdje nađem. Bake rolls. Da. Tomate. Urolana baka. Urolana baka. Cijele kaže. I sada, ja bih da zatvorim ovako ovaj vlog, zato što zatvorim vlog. Zašto vi nju, da malim te kamere na mene, zašto vi nju gledate zapravo, meni nije jasno, ali nije mi jasno. Treba da ti bude jasno, zato što sam pametnija od tebe u svakom slučaju. Eno ga auto je prvo 122 kilobajta. 122 kilobajta. U svakom slučaju, završit ću, jel tako bolje da kažem? Ne znam zašto ovdje mora pričaš, da se pisao zašto je očekljeno. Zato što ću da kažem da pozdravim sve ljude. Idemo sada da snimamo nešto veoma zanimljivo. Verovatno će ovaj vlog izaći tek posle svih tih zanimljivih klipova. Tako da idemo sada da snimamo te zanimljive klipove. I eto ljudi, hvala vam na gledanju. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Cile, paljivac.